Ali krenut ćemo, pre nego što počnemo normalnu emisiju, malo nenormalni uvod, stvari koje su beležile proteklu nedelju, možemo zajedno prokomentarisati. Par klip, dva klipa, pošto gledat ćemo tamo. E, usput, Srbija je izvojala veliku diplomatsku pobedu, Kosovo nije ušlo u Interpol. Bravo, jedan aplauz, molim vas, tako je. I možda ovaj video ide u slavu svega toga. Mislim, meni ovaj video fenomen, ja volim sve što Palma uradi. Molim se. Ali perfekcije. Ne, vidi. Epic moment. Ne, vidi. Znaš šta sam rekao? Ovo jedino sve ima smisla. Ovo je sad stvarno otišlo. Ali ovo jedino ima smisla. Kad bi Palma izbacio jedan film gde on sve ovo što radi, u stvari sprema i napravi film, kaže, vidi, sad ću sutra da napravim foru da se Mamlazi opet prime kao na našem Kamilu i još ću pustim kao himnu i to. Sve ono, na motor. Zove Dačića, Ivice, daj da krenemo ti ja motorom kroz forum, napravimo da se prime ovo sve slovom, kolo, daj malo pusti kolo ovo i onda snimamo i to i onda će svi... I kad bi to uradio, izbacio to da se kao sve sprde i da se zajebava u stvari s nama, ja bi mu skinuo kapu. Pa možda se djelo da zove Skalinić u emisiju i on sam došao. Sam je došao, ali nema veze, ovo je dobro došao. Okej, pošto je možda dugo priče. A ne, jeste fenomenalno. Da ovo sve radi kao foru, ja mu skidam prvi kapu i kažem, čoveče, pa ti si kralj, majke. Ne, meni je ovo fenomenalno, stvarno. Ingeniozno. Ingeniozno, da. Kakav si gorila ko konj Kamila rumunska. Ali s obzirom da je mrtav, ozbiljan. Dobro. Pa sad ovo, moj rodni grad je iznedrio mnoge zanimljive stvari i ličnosti, ali evo jedna stvar koja se desila, ja mislim, juče ili prekjuče i jedan normalan dan u Šapcu izgleda ovako. Snimak iz kola napravljen. Ovo vepa. Da, tako da... Šta reći za ovo? Ovo nije performans. Jesi ti Šapca? Da. Si trčao nekada? Ovako nisam, ali možda je 29. novembra se bliži, pa ono, znaš, ostalo. U svinjokolj neki, pa se uplašile, beže. Kažu da je preplivala Savu posle i da jurili su, ali da je se, ne znam, trag. Tako da, eto, pozdravim svoje sugrađane, nadam se da je sve prošlo u najboljem redu.